da razgovaramo sa svim relevantnim činiocima o budućnosti Srbije. Tako se ponašaju odgovorni ljudi i bilo bi dobro da ih ima više u Srbiji. Nažalost, meni se čini, i neću da govorim o drugima koji ne žele recimo sa nama ili sa njima ili sa ne znam kim, plašim se da ono što je mnogo veća opasnost, a to je da oni koji odlučuju o Srbiji danas, oni koji su doveli Srbiju do ove situacije, oni koji žive za to samo kako da preživimo još jedan dan, koji ćemo novi trik da prodamo. Ajde sad se bavimo malo prošlošću jedno 20 dana, pa ćemo posle toga da nađemo neki novi trik, pa ćemo onda Telekomom, može da se proda, ne može, pa ćemo ne znam šta da smislimo, samo da prođe još jedan dan jer je voda došla iznad usta do nosa. Dakle, režim je taj koji ne prihvata razgovore. Mi vas pitamo, pošto sam čuo kao da nam neko prebacuje nešto za inicijativu, ajde da se dogovorimo da izbori budu u novembru. Kraj oktobar, novembra, kad hoćete. Mi time gubimo 2 meseca, spremni smo na tu vrstu političke žrtve, da kažem ustupak, javni mi činimo, da nam naši ljudi kažu, a što im to činite, skupit ćemo se tamo kad budu videli koliko nas i imat ćemo izbore. Mi im kažemo, ali nije to rešenje. Rešenje je da se napravi dogovor, rešenje je da se napravi kompromis, rešenje je da pokažemo ozbiljnost, rešenje je da pokažemo odgovornost. Ja mislim da ljudi na kraju krajeva, koji nisu naš hardcore, koji nisu ostrašćeni, to i tekako dobro razumeju, a razumeće i ovi drugi. Sad se pitam samo kako je moguće da od predstavnika režima ne dobijemo nikakav odgovor ili u novostima što sam mogao da pročitam, ako se ne varam, odgovor je toliko nas oni zanimaju da im nećemo uputiti ni faks. Dakle, ako je to odgovor režima, ako je to odgovor vlasti, onda je taj odgovor veoma loš. Ali meni se čini da oni uopšte ne primećuju šta se u Srbiji zbiva. Da oni uopšte ne razumeju. Nije pitanje čitanja i istraživanja. Znači da oni ne osjećaju puls naroda, ne osjećaju bilo naroda, ne idu nigde. Ne razumeju šta ljudi žele, ne razumeju koliko žele njima da vide leđe. Ne razumeju koliko su siti svakodnevne pljačke i svakodnevnih trikova i kako hoće promena šta god da im bude. A mi mislimo da ne sme da bude promena šta god da bude, jer bismo mi bili žrtve takvih promena. Za 6 meseci bi morali da letimo sa vlasti, bili bismo krivi, odgovorni, a istovremeno plašim se da bismo time i uništili stranku koju smo, da budem iskren, s toliko i ljubavi, i pažnje i svega drugog stvarali. Govoreći o kandidaturi za sticanje statusa kandidata u Evropskoj uniji, mi smo rekli da, naravno, ljudi u ovom trenutku o tome ne osjećaju, prema tome ne osjećaju ništa. I to je tačno da je jedna velika praznina. Mi kao političari moramo da znamo da je to važno za našu zemlju, ali mi pre toga smo imali 3-mesečnu pauzu u parlamentu, da nije parlament radio, ali ne svojom krivicom, i to je gospođa Pešić u pravu, već krivicom vlade. Zato što izvršni organ vlasti, dakle, nije podneo ni jedan predlog zakona po hitnom postupku da se mimo redovnog zasedanja ili na bilo koji način o tome razgovara. Svi predlozi opozicije su skidani sa dnevnog reda. Mi danas, kada želimo da raspravljamo o vitalnim problemima, o bilo čemu, vi ne možete da razgovarate. Ja ih razumem, znam šta je to. Ja, kada nekog od njih sretnem bilo gde, tačno vidim 2000 tu otprilike kako se pomera s marta, aprila i kako je isto ponašanje, kako više se pravite da ne vidite ništa oko sebe, kako neki stvarno ne čuju i ne vide ništa dok izađu iz svojih limuzina, dok ih isprati 5 telohranitelja, dok se ne znam šta dogodi sa njim u glavi, oni ne razumiju kako ljudi žive. I nije sporno da ljudi žive teško. I sad vi kažete, ja mislim da je to ključno pitanje, a šta je alternativa? Ali ono što mislimo da je veoma važno, a plašim se da mnogi ne slušaju šta govori Tomislav Nikolić, Jorgovanka Tabaković, mnogi drugi čelnici Srpske napredne stranke, već na osnovu onoga što osjećaju prema nama od pre 15 godina ili od pre 3 godine, na takav način ljudi reaguju. Ali jedan deo ljudi ipak sluša. I to se vidi i u rejtingu i u istraživanju javnog mnenja i u izborima koji su se održavali svuda i na svakom mestu. To se vidi i po skupovima koje organizujemo i ne bih se složio sa gospođom Kandić da tu nema nikakve energije. Mislim da je energija uzavrela u Srbiji, ali bih se složio da postoji jedan problem. Taj jedan problem je stvar da mi ne smemo da dođemo na vlast tako što ćemo prosto da zamenimo ljude iz Demokratske stranke i da kažemo pa sad vi ste izgubili vlast, sad je došlo naših 5 minuta, sad ćemo da vas progonimo jedno 6 meseci, da svaki dan punimo medije time ko od vas nešto uzeo, ukrao ili ne znam šta uradio i da onda mislimo da tako može da se opstane. Srbija je u katastrofalnoj situaciji, a onda ću reći još nekoliko reči šta mislim da moramo da uradimo. Dakle, mi svakog sata imamo novih 44 čoveka ostaje bez posla, svakog sata.
mi smo se za prethodna 2 meseca zadužili 1,2 milijarde evra novih. Dakle, mi smo prema nalazima National Heritage Foundationa 138. u svetu po kvalitetu poreskog sistema. Od 145 zemalja koje su gledali. Nisu gledali Vanatu, Papua Novu Gvineju i druge zemlje. Dakle, 130. smo po ekonomskim slobodama, 122. po izgrađenoj infrastrukturi, 110. po nezavisnosti pravosuđa, 109. u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcija, nema mafije koju nismo uhapsili i koju nismo sproveli iza rešetaka i tako dalje. Mnogo važnije od svega toga je, a šta ćemo da uradimo? Promena institucija i stvaranje institucija u Srbiji. Konačno, stvaranje političkih protivnika, a ne političkih neprijatelja, pristojne, normalne Srbije. Ono što je, govorim u političkom smislu, ono što je za nas strašno važno, to je da konačno krenemo da vidimo šta je to što od političkih uslova, šta je to što mi treba da uradimo, šta je to što treba napravimo. Zna se šta ne smemo, ali da vidimo šta je to što možemo da uradimo, čime ćemo da dobijemo više novca i više investicija. Iz polja i iznutra. Hajde da vidimo zakone koje ćemo da donesemo. Što nismo doneli zakon o restituciji? Što nismo doneli zakon o građevinskom zemljištu? Što nismo doneli drugačiji zakon o javnim nabavkama? Dobro, ajmo da stanemo. A to smo predložili. Dakle, i oni su samo skinuli, kao što je rekla gospođa Pešić, sa dnevnog reda, u 2 minuta su nam skinuli. Zakon o ministarstvima i zakon o vladi i zakon o državnoj upravi, zakon o javnim nabavkama nisu stavili čak ni u skupštinsku proceduru da se, odnosno nisu iznali pred poslanike da se o tome glasa i da se ljudi izjašnjavaju.